Ćao svima, dragi ljudi. Ja sam Marija Minkić, a ovo je moj self-intervju. Za početak hoću da vam se zahvalim na mnogobrojnim i na lijepim pitanjima, što uvek puno znači, naravno. Pa ajde, da počnemo, dok se gospođica kraljica, carica univerzuma ne probudi, da iskoristim vrijeme. Kako si? Prvo pitanje. Mislim da se vidi po meni jako umorno. Ali, hvala Bogu, iz mnogo lepih razloga i mnogo lepim povodom sam umorna. Naime, selidba je u toku, ulazim u deveti mjesec. Mnogo ljudi znam koji su radili tako isto kao i ja. Odnosno, nikada ne šta ti život namešta. Tako da smo malo umorni, ali dobro. Za desetak dana ćemo biti u svom novom domu i to je jedino što mi daje snagu da nastavimo ovim tempom, a kakva sam ja, ne dozvoljavam drugima da rade, tako da morat ću malo da se povučem i da onako prstom naređujem ko će što da radi. Kako je biti najlepša mama na svetu? Ljubav ti prakam od Makedonije. Veliki, veliki, veliki pozdrav za Makedoniju. Toliko ste me oduševili i toliko mi je lepo svaki put kad dođem u Skoplje. Već smo zakazali nastupe nove čim se budem vratila. Biti mama je najlepše na svetu, a sad ko je kome lep, ko je kome najlepši i najlepša mama, verujem da je svakom detetu svoje mama najlepša, ali stvarno ti hvala na komplimentu. Koja je bila prva reč svoje bebe? Joj, čak sam i okačila to na Instagram, prva reč je bila tata, naravno. Mada, ja se i dalje vodim time da nemaju pojma šta pričaju, da su to samo slogovi, da je to bilo najlakše da kaže. A više mi znači što kada je teško, zna da treba da kaže mama. A ovako govori tata, baba, sad već priča svašta. Da li je teško što si ubrzo ostala trudna, što nećeš moći toliko da se posvetiš ćerkici? Nije teško. Naravno da bi bilo lakše da je ona malo veća, ali kod nas je sve obrnuto i mi smo ljudi koji su navikli da se snalaze u haosu, tako da apsolutno mi nije teško, uživam u svakom trenutku, a što nećeš moći da se posvetiš ćerkici, ne razumem zašto ne bi mogla. Meni su deca sve na svetu i koliko sam posvećena njoj sada, bit ću posvećena i u budućnosti, možda čak i više, jer ih je dvoje, jer ću nonstop biti sa njima kao što sam i sa njom, tako da nisam možda baš razumela pitanje. Koliko vremena je prošlo od porođaja do druge trudnoće? To i vrapci na grani znaju koliko puta smo pričali. Prošlo je 40-ak dana. Prošlo je 40-ak dana i moram eto da kažem hvala Bogu što sam uspela da ostanem trudna po drugi put. Koliko smo se mučili za ovu malu gospođicu i koliko smo svašta nešto prošli. Drago mi je što je ovako sve ispalo. Zapakat ću. Kako podnosiš trudnoću? Mnogo teže nego sa Đurđom. Naravno, zato što imam i nju i zato što ustani, sedi, ponesi, spremi. Naravno da ništa nije isto, ali i mimo svega toga mnogo mi je teža ova trudnoća. Ne znam zašto, i psihički i fizički. Dobro, mališa se sad već namestio. Evo ga. Sad se već namestio tamo gdje treba da se namesti, da bi sve bilo kako treba, ali jako je nezgodno stajao i mnogo mi je muka zadao. Bitno je samo da smo živi i zdravi i sve ćemo da izguramo. Mislim da se Đurđa budi samo sekund. Naravno da se probudila gospođica, ne dozvoljava da ne bude u centru pažnje. Ali ajde da nastavimo. Kako uspješ da budeš tako pozitivna i nasmijena, pored svih obaveza, recept, please. Hvala na komplimentu. Ja sam takva generalno od uvek i generalno sam navikla da funkcionišem kroz osmeh i kroz pozitivu i mislim da je svakome dato u životu i lepog i ružnog onoliko koliko može da podnese i kako mu je zapisano što se kaže. Tako da mislim da sve dok smo živi i zdravi i dok nema bolesti, mislim da je sve rešivo i to želim i da kažem svima vama.
svaki problem prođe, sve može da se reši na različite načine, samo dok je zdravlja, i to je neka moja filozofija, tako da i kad je teško, proći će, i kad je lepo, proći će, tako da džabe se nervirate. Kako je bilo na žurci kod Đokovića, da li je Nole Jack kao što se priča? Nole je jedan najveći kralj na svetu i veliki pozdrav za Noleta. Kako može da bude na žurci gde se slavi rođenje deteta, svi su bili toliko srećni, nasmejani, veseli i mnogo mi je drago zbog Saške Đolice, su oni divna deca i ljudi i mnogo mi je drago što su osnovali svoju porodicu i što će dalje da koračuju zajedno kroz život, tako da jedan veliki pozdrav za njih. Nole, da li je Jack, mislim, procenite vi sami, Nole kralj. Koje pesme Nole najviše voli da mu pevaš? Da li se odavno poznajete? Pa dobro, ne poznajemo se toliko davno. Nole najviše voli... meni je tražio Ružo rumena i... Jutro je... ali dobro, ja mislim da on toliki veseljak da ja njega nisam videla ni jednom da on uz neku pesmu sedeo. Tako da... možda su mu ove samo pale na pamet umeđu vremena. Kako si uspjela da otiraš liniju, da li je bilo teško, koliko si smršala? Top si. Hvala opet na komplimentu. Ne znam da li sreće u nesreći ili kako da ga nazovem, ali ja imam problem sa mučninama cijelu trudnoću i... imam problem i sa bebom koja se probudila. Ajde sačekamo sekund. Ne znam da li ste stvarno mislili da može da prođe bez ove... E, si morala da se javiš, jel? Dobar dan, reci! Dobar dan! Evo ti, Anđela. Samo da vam kažem, kad sam došla da je pokupim iz kreveta, ovako me je gledala jer nije navikla da je mama našminkana. Ajmo da nastavimo, Đuđu, da budeš dobra. Kako si uspjela da dotiraš liniju i da li ti je bilo teško, koliko si smršala? Ne znam da sam imala sreću u nesreći, meni je bitno da je sa njom sve okej bilo i da će i sa ovom drugom bebom biti, nadam se, sve okej. Ja sam, mene su mučnine pratile kroz celu trudnoću i prate me i dalje, to znaju svi ljudi oko mene, ja sam naučila se borim s tim i da živim s tim. Tako da eto, odatle linija, smršala sam 8 kila dok sam u drugom stanju i vidjet ćemo kako će to da se nastavi. Ne bih vam preporučala, ali majka priroda i tako je ispalo. Sve zbog tebe. Zbog tebe bez obreznih. Koliko si platila Mineji za obradu pesme rano? Inače, ta obrada više mi se sviđa od originala. Jedan veliki pozdrav za Mineju, jedan veliki pozdrav za Tonči. Ajde reci čao. Ćao. Ajde reci čao, hvala. Hvala vam na povjerenju, hvala vam što ste rekli da, kada smo vas Andrej i ceo IDJ video s tim upitali za saradnju na projektu i pošto ne bih govorila o plaćanjima, niti o bilo čemu, bitan je uspeh i bitno je da je ta pesma uradila ono što smo mi hteli i da je publika to prepoznala i hvala mi Nej Tončiju i IDJ video sa još jedno. Ajmo dalje. Koju aplikaciju koristiš za uređivanje slika? Joj, ljudi, ne koristim aplikaciju ni jednu, jer stvarno sam malo duduk za to. Koristim, ajde snimit ću vam na Instagramu, koristim one filtere u iPhone-u. I onda ovako samo malo nešto pojačam, smanjim. Je li tako? Eto da znate. To sam pre koristila i to je izgledalo katastrofa. Ja sam sad shvatila da je prirodno najbolje i to je to. Bitno je preneti emociju na fotografiji. Da li voliš svoje fanpage-eve? Da, najveći ste carevi, najveći ste kraljevi, nemam pojma. Reci, Đuđu, nemam pojma gde učite da tako dobro pravite te klipove, editujete. Ja u vašim godinama to nisam imala pojma da radim, nemam pojma ni danas, ali ste najveći carevi i stalno se dopisujemo i čujemo. I znate da je škola najbitnija, pa tek onda fanpage-evi i sve ostalo, opet ću da kažem. Ajmo dalje. Hvala ti za pesmu Juli, moje drugarici, na pesmu Zauvijek. Hvala vam. Hoćemo pevamo, Đuđu? Tako mi se sviđa tvoj iscepani džins, crni Harley, na njemu moj divlji princ, i niko nije tako cool, samo zbog nas postoji. Ma, nemoj da se...
se plezeš na televiziji. Ej, ne, ne. Ajmo dalje. Da li ti je žao što prošle godine nisi otišao na Euroviziju? Da li ćeš se ponovno prijaviti i da li misliš da bi pobjedio? Nije nam žao, zato što smo dobili ovu gospođicu. Ne znam kako bismo izdržali da smo otišli na Euroviziju. To je bilo onako za nas jedan veliki izazov, jer nismo znali da je ovo u stomaku kad smo se prijavili. Mislim da će biti nekad ponovo, ali to kad bude bilo, idem sigurno. Da li ti se dopada Look Black, budi iskrena? Đuđu, koja je ona pesma što pevamo? Samo mi se spava. Je li to tvoja pesma? Je li to tvoja pesma? Samo mi se spava. Samo mi se spava. Želim vam puno sreće. Nekome se i dopadala moja, pa nekome nije. Tako je. Moramo shvatiti umjetnost iz različitih tački gledanja, tako da meni cool. Nije bila moj favorit iskreno, ali mi je cool. Po čemu pamtiš prvi glas Srbije? Piši nam svaku člana žirija jedne rečenici. Pamtim prvi glas Srbije po najvećoj tenziji na svijetu, po najvećim lekcijama koje sam naučila, po tome što sam tada izgubila tremu. Sve sam upropastila sebi zbog treme i ko zna zašto je to dobro. I hvala Bogu da je tako ispalo, ali sam tada rekla, tremom ne dobiješ ništa. Piši članove žirije u jednoj rečenici. Lena Kovačević, predivna. Vlado Georgijev, duhovic. I Mare, onako stameni strog. Uz koju pesmu zaplačeš, koju pevušiš u posljednje vreme, otpevaj mi malo. Ovdje ćemo da prekinemo. Evo nas nazad. Reci ćao svima, evo nas nazad. Morali smo da pročitamo lijepo. Ajmo sljedeće pitanje. Da li si ikad gledala Zadrugu i da li bi mogla se takmičiti u realityju? Ma, mislim, ko nije gledao Zadrugu, taj laže, odmah ću vam reći. Najviše mrzim ljude koji se foliraju. Prosto i da ne gledamo Zadrugu, nametnuto nam je u svim digitalnim medijima i svuda oko nas. Jesam, gledala sam. Nikad ne bi mogla se takmičiti u realityju. Pre sam govorila, možda bi mogla na Survivor, ali sad shvatam da ne bi vjerojatno mogla ni to. Tako da ne, ja nisam taj lik i... Šta je s tobom? Hoćeš da idem, mama, na Survivor? Da odem malo. Se odmoriš od mene. Doćiš? Da li baš je simpatično, ispričaj mi neki svoj blag. Inače, novost je tada, apsolutno ne vidim na daljinu i onda moram sve ovako da gledam. Baš je simpatično, ispričaj mi neki svoj blag. Hvala puno. Moj blam je moj svaki dan, ljudi moji. Ja ne znam da li sam samo ja toliko trapava ili šta se tu dešava. Ja se bukvalno svaki dan na svakom koraku negdje izblamiram, tako da bismo morali jednu posebnu emisiju za moje blamove, ali mislim, evo, Amiji Show, beko, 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 i to je opis moje ličnosti u kratkim crtama. Svi smo bile zaljubljene u nekog poznatog kao klinki. U koga si ti bila zaljubljena? Ti nećeš da se zaljubiš nikad, jel da? Jel nećeš nikad da se zaljubiš ti? Ja nisam nešto bila taj tip da se nešto mašta, zaljubljuje, ali imala sam poster Fernanda Torresa kad sam bila mala. I nisam bila zaljubljena, ali mi je idol, zato što sam trenirala odbojku, bio Ivan Miljković, ali nisam bila zaljubljena, nego mi je on bio najveći idol na svetu, njega sam gledala kao Boga, jer sam jako dugo trenirala odbojku, ali to je bilo kad sam bila mala. Poslije kad sam porasla, sam sama sebi bila idol, dok se nisam povredila. Dobro, ajmo još jedno pitanje. Gdje vidiš sebe za 5, a gdje za 10 godina? I poslovno i privatno. Uf, za 5 godina. Poslovno i privatno. Za 5 godina mislim da ćemo imati još jednu bebu. Mislim, ako Bog da. Mislim da će sve biti još lepše nego sad, ako je to uopšte moguće. Poslovno, imam jako velike planove. Mislim da ću do tada imati jedno, dva albuma. Aha, ima i za 10 godina. Za 10 godina se vidimo u areni. Jel' tako, Đuđu? Hoćemo da se vidimo u areni? E, tad moramo da smršamo. Šalim se.
kad planiraš da se vratiš na estradu? Pa ja sa estrade nisam ni odlazila, evo nema ni tri nedelje da sam se povukla. Ako vam nedostajem, hvala. Šalim se, planiram prvo da sve bude ok, jer priroda je priroda. I... Pa nije lepo, ljubavi. To nije lepo da znaš. Ajde, ću ti nešto da otpevaš. Ajmo, ta šita, šita, nana, gde je moja ljuđana? Opet se pleziš, ne! Ajde, reci, vraćamo se. Sa estrade nismo otišli, a nastupima se vraćamo što pre budemo mogli. Je li tako, Đurđa? Ajde, reci čao, pa pa. Hvala vam svima što ste nas gledali, hvala vam na lepim pitanjima. Nismo mogli ništa bez nje. I reci čao, vidimo se, pošalji poljubac, ajde. Ajde. Može? Nećeš? Ajde. Đurđe, što si bezobrazna, zašto si bezobrazna kad znaš? Ajde, čao. Čao, doviđenja.